Sve je delovalo izgubljeno. Dim se nadvijao nad brdima, komunikacije su pucale jedna po jedna, a jedinice na terenu počele su da se povlače bez jasnog plana. Operacija Strela, koja je trebala da bude brza i precizna, pretvorila se u haos kakav niko nije predvideo. I baš kada su svi mislili da je kraj, jedan potez je promenio sve. Ali pre nego što nastavimo, ako volite ovakve priče koje otkrivaju skrivene istine iza velikih događaja, kliknite na subscribe i ostavite like. Nikad ne znate koja sljedeća priča može promeniti način na koji gledate svet. Sve je počelo 3 dana ranije. Komanda je bila jasna: probiti liniju, zauzeti stratešku tačku i otvoriti koridor. Na papiru sve je izgledalo jednostavno. Imali su brojčanu prednost, podršku iz vazduha i detaljne mape terena. Ali papir nikada ne govori celu istinu. Već prvog dana nešto nije bilo kako treba. Signali su kasnili. Izveštaji sa terena bili su kontradiktorni. Jedna jedinica je tvrdila da je linija probijena, druga da je upala u zasedu. A onda su počeli gubici. Brzi, neočekivani i brutalni. Neprijatelji kao da je znao svaki njihov korak. Kao da je neko unapred znao plan operacije Strela. U improvizovanom komandnom šatoru, major Stefanović je gledao u mapu koja više nije imala smisla. Ne poklapa se, rekao je tiho. Oficiri oko njega su čutali. Ne poklapa se, ponovio je, ovog puta glasnije. Ovo nije slučajnost. Oni nas čekaju. Jedan od mlađih oficira pokušao je da objasni. Možda su izviđači. Ne, presekao ga je Stefanović. Ovo je nešto drugo. U tom trenutku stigla je nova poruka. 3. jedinica, opkoljena. 4. bez kontakta. Vazdušna podrška, obustavljena zbog loših vremenskih uslova. Tišina je ispunila prostor. Neko je tiho izgovorio ono što su svi mislili. Izgubili smo. Ali Stefanović nije odgovorio. Samo je nastavio da gleda u mapu. Zatim je uzeo marker i povukao jednu liniju. Liniju koja nije bila u originalnom planu. Šta radite? Pitao je jedan oficir. Tražim grešku, rekao je Stefanović. I onda je zastao. Pogled mu je pao na jednu tačku. Mesto koje niko nije pominjao. Stara komunikaciona stanica. Napuštena godinama. Precrtana na mapi kao nebitna. Ali Stefanović je znao nešto što drugi nisu. Pre 10 godina bio je tamo. I znao je da to mesto, a nije tako napušteno kao što izgleda. Preusmeravamo sve, rekao je iznenada. Oficiri su ga pogledali zbunjeno. To nije dio plana. Plan je već propao, odgovorio je hladno. Ako ostanemo na ovom pravcu, svi ćemo biti uništeni. Ali ako pogrešite. Već smo pogrešili, presekao ga je. Tišina. Zatim je izgovorio rečenicu koja će kasnije biti analizirana godinama. Udaramo tamo gde nas niko ne očekuje. Naredba je poslata. Jedinice koje su još imale signal dobile su nove koordinate. Zbunjenost je bila potpuna. Da li je ovo greška? Ponavljam, nova ruta. Ali tamo nema ničega. Naredba je potvrđena. Na terenu, vojnici su se pogledali. Niko nije razumeo. Ali svi su poslušali. Jer u takvim trenucima poverenje je jedino što ostaje. Sat vremena kasnije, prvi tim je stigao do stare stanice. I tada su shvatili. Nije bila prazna. U njoj je bila postavljena komunikaciona oprema. Savršeno skrivena. Neprijatelji nije samo pratio njihove poteze. On ih je slušao. Svaku naredbu. Svaki plan. Svaku promenu. Operacija Strela nikada nije imala šansu. Ali sada stvari su se menjale. Preuzmite stanicu, stigla je naredba. Borba je bila kratka, ali intenzivna. I kada je sve utihnulo, signal je nestao. Za neprijatelja. Odjednom, oni koji su znali svaki njihov korak, ostali su slepi. U komandnom šatoru, Stefanović je podigao pogled. Prvi put od početka operacije nasmešio se. Sada je red na nas. U narednim satima, situacija se preokrenula. Jedinice koje su bile opkoljene počele su da se izvlače. Napadi su postali precizni. Neprijatelj je počeo da greši. I ono što je izgledalo kao potpuni poraz, a pretvorilo se u nešto drugo. U priliku. Ali prava istina, tek je trebalo da izađe na videlo. Kasnije, kada je operacija završena, pokrenuta je interna istraga. Kako je neprijatelj znao sve? Kako su planovi procurili? Odgovor je bio šokantan.
Nije došao s polja. Došao je iznutra. Jedan od oficira. Čovek koji je sedeo za istim stolom. Koji je gledao iste mape. Koji je slao iste naredbe. Bio je taj koji je sve odavao. I upravo zbog toga Stefanović nije verovao planu, jer je primetio nešto što drugi nisu. Malu, gotovo neprimetnu nelogičnost. Jedan detalj koji nije imao smisla. I odlučio je da uradi nešto što sistem nije predvideo. Da promeni pravac. Da razbije sopstveni plan. Da ignoriše sve što je bilo sigurno. I time spasi sve. Ali ono što je najviše iznenadilo. Nije bila izdaja. Nije bio preokret. Već ono što je Stefanović rekao na kraju izveštaja. Sala je bila tiha na onaj težak, zategnut način koji ne dolazi iz poštovanja, nego iz straha. Na dugom stolu od tamnog drveta ležale su fascikle, presretnute poruke, satelitski snimci, rukom crtane skice položaja i beleške sa saslušanja. Miris ustajale kejf mešao se sa mirisom mokrih uniformi i papira, koji je previše puta prelistavan nervoznim prstima. Stefanović nije sedeo. Stajao je kraj prozora, sa rukama na leđima, gledajući napolje u sivo jutro koje se sporo razlivalo preko kasarne. Iako je operacija formalno bila završena, niko u toj prostoriji nije imao osjećaj da je išta zaista gotovo. Predsjedavajući komisije pročistio je grlo. Možete nastaviti, majore. Stefanović se polako okrenuo. Lice mu je bilo umorno, neobrijano, podočnjaci duboki, ali pogled potpuno bistar. Najveća greška nije bila što nas je neko izdao, rekao je. Već što smo poverovali da je plan toliko dobar da ne mora da se preispituje. Nekoliko olovaka zastalo je iznad papira. Jedan pukovnik, poznat po tome da nikada nije trpeo otvorenu kritiku, odmah se nagnuo napred. Hoćete da kažete da je komanda zakazala? Stefanović ga je pogledao bez imalo žurbe. Hoću da kažem da je svako od nas zakazao onog trenutka kada je počeo da brani plan umjesto ljudi koji su po tom planu morali da ginu. Te reči su pale u salu kao kamen u stajaću vodu. Niko nije odmah odgovorio. Neko u uglu je spustio pogled. Neko drugi je počeo nervozno da okreće prste na ruci. Mladi kapetan, koji je vodio zapisnik, kratko je podigao oči sa papira, kao da želi da proveri da li je stvarno čuo to što je čuo. Predsjedavajući komisije je odmerio Stefanovića. Objasnite. Stefanović je prišao stolu. Nije otvorio fasciklu. Nije pogledao nijedan papir. Kao da mu ništa od toga nije bilo potrebno. 3 dana pre napada dobili smo finalnu verziju plana. Bila je precizna, čista, uverljiva. Previše uverljiva. Sve je imalo svoje vreme, svoju putanju, svoju rezervu, svoje osiguranje. To je bio prvi problem. To nije problem, to je priprema, hladno je rekao pukovnik. Jeste, odgovorio je Stefanović. Ako pretpostavljate da rat poštuje papir. Pukovnik je hteo nešto da kaže, ali ga je predsjedavajući zadržao pogledom. Stefanović je nastavio. Drugi problem pojavio se kada su prve informacije sa terena počele da odstupaju od plana, a mi smo ih pokušavali uklopiti u ono što smo već želeli da verujemo. Umjesto da menjamo sliku, mi smo menjali tumačenje činjenica. To je ozbiljna optužba. Nije optužba. To je opis onoga što se dogodilo. Tišina se opet vratila. Ovoga puta još gušća. Stefanović je tada položio dlan na jednu od mapa. Bio je to sektor koji je tokom operacije Strela pretrpeo najveće gubitke. Ovdje smo izgubili 2 izviđačke grupe. Ovdje smo ostali bez veze sa 4. jedinicom. Ovdje je neprijatelj preusmerio vatru tačno tamo gdje niko razuman ne bi gađao, osim ako unapred nije znao naš raspored. A umjesto da stanemo i pitamo se kako je to moguće, mi smo slali nove ljude na ista masta. Zašto? Zato što je plan govorio da ta ruta mora ostati otvorena. Kapetan za zapisnik je gutao knedlu dok je beležio svaku reč. Predsjedavajući je spustio naočare malo niže na nos. Kada ste prvi put posumnjali na unutrašnje curenje informacija. Stefanović je kratko čutao. Ne kada su nas pogodili. Ne ni kada su nas presekli. Nego kada su ignorisali položaj koji je bio savršena meta. Sada su ga svi gledali. Objasnite to, rekao je predsjedavajući. Na levoj strani fronta imali smo mali logistički punkt. Da je neprijatelj zaista pratio samo naše pokrete sa terena, udario bi tamo bez razmišljanja. Bili su izloženi, slabo pokriveni i važni za dotura municije. Ali nisu ga ni takli. Zašto?
Zato što im taj punkt nije bio u dostavljenoj verziji. Znači da nisu imali sliku sa terena. Imali su plan preraspoređivanja. Nekome je ispala olovka. Pukovnik je prvi put delovao nesigurno. Znači tvrdite da je odavanje bilo pre polaska jedinica. Tvrdim da je neprijatelj znao našu nameru pre nego što je jedan motor upaljen. Predsjedavajući je polako sklopio ruke. I vi ste zato promenili pravac udara. Ne odmah. Prvo sam hteo da proverim sumnju. Kako? Stefanović je tada prvi put pogledao u fasciklu pred sobom. Iz nje je izvadio jedan list papira, običan, gotovo beznačajan. Na vrhu je bio spisak koordinata. Naizgled identičan svim ostalim. Osim što nije bio identičan. Poslao sam 2 različite korekcije rasporeda, rekao je. Jednu zvaničnim kanalom, drugu lično, preko kurira kome verujem više nego bilo kam šifrovanom aparatu. Ako neprijatelj reaguje na prvu, značu da je curenje u kanalu. Ako reaguje na drugu, značu da je curenje bliže meni. Predsjedavajući je zatreptao. To niste uneli u izveštaj. Nisam. Zašto? Zato što tada još nisam znao Kejo je izdajnik. Pukovnik se ukočio. A onda? Stefanović je spustio papir. A onda su otvorili vatru tačno na lažne koordinate koje su išle zvaničnim kanalom. Svi su na trenutak zanemeli. Predsjedavajući komisije je lagano naslonio leđa na stolicu, kao čovjek koji osjeća kako se pred njim otvara dublja provalija nego što je očekivao. To znači da ste već tada znali. Znao sam samo gde da tražim. Ne i koga. U sali se više nije čulo ni šuštanje papira. A ipak ste nastavili operaciju. Ne, rekao je Stefanović mirno. Nastavio sam predstavu. Ta reč promenila je sve. Kapetan je prestao da piše. Jedan potpukovnik sa kraja stola podigao je glavu, kao da je upravo čuo nešto što ne bi smelo ni da postoji. Kakvu predstavu? Upitao je predsjedavajući. Onu u kojoj se pravimo da slepo sledimo prvobitni plan, dok zapravo pripremamo zaokret na mestu koje nije bilo ni na jednoj zvaničnoj mapi. Staru komunikacionu stanicu. Tako je. Pukovnik je odmahnuo glavom. To je bilo suludo. Jeste, rekao je Stefanović. Ali rat ponekad traži da biraš između saludog i mrtvog. U toj rečenici nije bilo drame. Samo umor. Predsjedavajući je pogledao ostale članove komisije, pa opet Stefanovića. Kejo je znao za pravi manevar. 4 čoveka. Ja, kurir, komandir izviđača i radio operater koga sam lično prebacio na rezervnu frekvenciju. A izdajnik? Stefanović je zadržao pogled na mapi. Sedeo je za stolom sa nama, dok smo verovali da smo pametniji od haosa. Neko je tiho uvukao vazduh. Imate li dokaz? Stefanović je sporo klimnuo glavom. Imam trag. Dokaz dolazi posle. Tada su se vrata sale otvorila. Niko nije očekivao prekid. Stražar se pojavio na pragu, ukočen, bled. Izvinite, druže predsjedavajući, hitno je. Predsjedavajući je stegao vilicu. Sada nije trenutak. Jeste, druže. Nestao je kapetan Vasić. Ta rečenica presekla je prostoriju. Nekoliko pogleda se momentalno razmenilo. Neko je tiho opsovao. Kapetan za zapisnik je spustio glavu, kao da mu se odjednom složila slika. Stefanović nije pokazao iznenađenje. Samo je pitao, kada? Pre 20 minuta. Napustio je objekat pre završetka prve pauze. Vozilo mu je pronađeno iza starog skladišta. Motor je još bio topao. Predsjedavajući je ustao. Zaključajte bazu. Bez izlaza. Bez ulaza. Odmah. Stražar je nestao gotovo istog trena. Svi su sada gledali u Stefanovića. Kapetan Vasić, upitao je predsjedavajući. Oficir za koordinaciju signala, odgovorio je Stefanović. Čovek koji je imao pristup revizijama šifrovanih kanala. Čovek koji je tokom pripreme 3 puta tražio da se ubrza finalna distribucija plana. I čovek koji je, kad sam promenio rutu na licu masta, prvi rekao da je kasno. Pukovnik je problijedeo. Zašto ga niste ranije prijavili? Zato što sumnja nije dovoljna kada neko sedi tik uz vas i nosi istu uniformu. U ratu je najlakše pogrešiti kad pomisliš da intuicija može zameniti dokaz. Predsjedavajući je spustio dlan na sto. I sada beži.
Stefanović je odmahnuo glavom. Ne beži. Kako to mislite? Da je hteo samo da pobegne, nestao bi sinoć. Ili pre zore. Ili tokom same operacije. U haosu. Ne. Ako je izašao sada, onda ima razlog. Nešto pokušava da uzme ili da uništi. Te reči su pokrenule prostoriju brže nego i jedna naredba dotad. Jedan oficir je već posegnuo za telefonom. Drugi je tražio spisak skladišta i arhiva. Treći je vikao da obezbeđenje pregleda garaže, radiocentar i dokumentacioni blok. Stefanović je ostao nepomičan. Predsjedavajući ga je pogledao. Vi ste već mislili na nešto konkretno. Jesam. Na šta? Na crni kofer. Pukovnik je zbunjeno trepnuo. Kakav crni kofer? Onaj koji je Vasić nosio svuda sa sobom, ali ga niko nikada nije proverio jer je uvek govorio da su unutra rezervni kodovi i lična dokumentacija. Kofer koji nikada nije odlagao ni u kasarni, ni u vozilu, ni na sastanku. Kofer koji je prvi put ostavio bez nadzora pre 2 dana. Tada sam znao da u njemu više nije ono što je želeo da mislimo. Predsjedavajući nije ni pokušao da sakrije zatečenost. Zašto to niste rekli? Zato što sam hteo da vidim kome će prvo potrčati kada shvati da je otkriven. U tom trenutku začulo se lupanje koraka u hodniku. Vrata su se opet otvorila. Ovoga puta ušao je vojnik zadihan od trčanja. Pronađen je radiocentar B. Izgovorio je u jednom dahu. Brava razbijena. Jedan sef obijen. Nedostaje arhivska kutija sa presretnutim porukama. Stefanović je zatvorio oči na sekundu. Ne kutija, rekao je tiho. Kasete. Molim. Na kasetama su originali. Ako ih uništi, ostaje samo prepis. A prepis se može osporavati. Predsjedavajući više nije gubio ni sekund. Formirati poternu grupu. Odmah. Ali Stefanović je tada podigao ruku. Ne glavnim putem. Predsjedavajući se okrenuo ka njemu. Sta. Neće ići glavnim putem. Zna da ćemo ga tamo čekati. Ako zaista nosi kasete, mora izbjegavati kontrolne tačke. Uzeće stari servisni put kroz šumu ka kamenolomu. Tamo se signal gubi, vozilo može da se zameni, a trag nestaje do prvog mraka. Kako možete biti sigurni? Stefanovićev pogled se na trenutak zamutio, kao da ne gleda Salu nego nešto mnogo starije. Zato što sam ja pre 10 godina njime izvukao 3 čoveka iz okruženja. U tom času predsjedavajući je shvatio nešto važno. Sve ono što je Stefanović govorio nije bilo samo analiza. Bilo je to pamćenje čoveka koji je preživeo dovoljno da nauči kako razmišljaju i oni koji love i oni koji beže. Idete s njima, rekao je. Stefanović nije odgovorio odmah. To nije zahtev, dodao je predsjedavajući. Svestan sam. Možete li? Stefanović je pogledao mapu, pa fascikle, pa lica oko sebe. Neka su bila uplašena. Neka uvređena. Neka prvi put iskreno posramljena. U toj prostoriji više niko nije ličio na čoveka koji veruje u uredan poredak stvari. Uniforme su i dalje bile zategnute. Činovi na ramenima i dalje pravilno postavljeni. Ali iza tog spoljnog reda počela je da izbija istina koju niko nije želeo da izgovori naglas. Nisu izgubili gotovo sve zato što je protivnik bio nepobediv. Izgubili su zato što su prekasno shvatili da su u isti rov pustili one koji su rov prodavali. Stefanović je sporo sklopio fasciklu ispred sebe. Neka niko ne izlazi iz baze bez dvostruke provere, rekao je mirno. Neka se zatvori arhivski blok, radiocentar i garažni prilaz. Svi dežurni oficiri neka ostanu na mestu dok ih lično ne proverimo. Predsjedavajući komisije ga je gledao nekoliko sekundi, a onda prvi put bez imalo otpora klimnuo glavom. Biće urađeno. To kratko priznanje značilo je više nego što bi iko sa strane mogao da razume. Nije to bila samo saglasnost. To je bio trenutak u kome je jedan sistem, makar na sat vremena, priznao da mu je potrebna intuicija čoveka kome do malopre nije verovao jer je previše otvoreno govorio. Pukovnik sa liv strane stola pomerio se nervozno na stolici. Ne možemo blokirati celu bazu na osnovu pretpostavki. Stefanović mu nije odmah odgovorio. Pogledao ga je onim tihim, ravnim pogledom od kojeg se ljudi osjećaju kao da ih neko meri ne po rečima nego po svemu što su ikada prečutali. Ne blokiramo bazu zbog pretpostavki, rekao je napokon. Blokiramo je zato što je neko već izneo dovoljno da ljudi poginu. Sljedeći put može izneti dovoljno da rat potraje još godinu.
Tišina. Pukovnik je hteo da uzvrati, ali nije imao čim. U njegovim rukama prvi put više nije bilo autoriteta, samo navika da govori prvi. A navika ništa ne vredi kada svi u prostoriji osete da je istina konačno našla glas. Kapetan koji je vodio zapisnik spustio je olovku. Ruka mu je podrhtavala tek toliko da to vidi samo onaj koji je pažljivo posmatra. Druže majore, rekao je pažljivo, ako je curenje išlo preko zvaničnog kanala, onda spisak ljudi sa pristupom nije veliki. Stefanović ga je pogledao. Nije ni mali koliko misliš. Nije problem samo Kejo je video plan. Problem je Kejo je znao kada će biti finalizovan. Kejo je znao koje revizije su stvarne. Ako je lažne, Kejo je mogao da uporedi vreme slanja sa reakcijom na terenu. Kapetan je kratko klimnuo, upijajući svaku reč. Znači neko iz koordinacije. Ne samo iz koordinacije, odgovorio je Stefanović. Neko Kejo je znao sistem dovoljno dobro da izgleda kao njegov najverniji dejo. Predsjedavajući komisije se tada uspravio. Iznesite imena. Sada su svi pogledali Stefanovića. On nije odmah odgovorio. Nije zato što nije znao, nego zato što je znao težinu onoga što dolazi. Kada jednom izgovoriš ime čoveka u istoj uniformi, posle toga više nema povratka na staru naivnost. Posle toga svaki pozdrav, svaka kafa, svaki zajednički izveštaj postaje sumnjiv u sećanju. Prvo hoću pregled svih pristupnih dnevnika, rekao je. Pukovnik se odmah ubacio. Pa maločas ste tvrdili da je neko od nas izdajnik, a sada tražite dnevnike kao da prvi put proveravate. Stefanović je okrenuo glavu ka njemu. Tražim dnevnike da ne biste posle rekli da sam proglasio čoveka bez reda. Ja znam kako vi branite sistem. Ne branite ga tako što tražite istinu. Branite ga tako što osporavate način na koji je istina pronađena. Pukovnik je probljedeo. Niko ga nije odbranio. U uglu sale, potpukovnik iz obaveštajne službe prvi put se oglasio. Možemo ih doneti odmah. Sve ulaske u signalni sektor, arhivu i šifarski blok za posljednjih 10 dana. Donesite i zapisnike o kvarovima, rekao je Stefanović. Zašto kvarove? Zato što ljudi koji izdaju ne vole da ulaze tamo gde ostavljaju tragove. Više vole trenutke kada sistem već izgleda neuredno. Kvarovi, zamene smena, vanredne provere, prekidi struje. Tada se najlakše sakrije tuđi korak. Predsjedavajući je to odmah zapisao na zaseban list. Činilo se kao sitnica, ali Stefanović je govorio o ratu kao o satu koji ne otkriva izdajnika bukom, nego malim kašnjenjem kazaljke. Vrata su se otvorila. Dvojica vojnika unela su metalnu kutiju sa dokumentacijom i spustila je na sto. Za njom su stigla još 2 oficira sa registratorima. Papiri su šuštali, brave zveckale. Metalna kopča pala na sto i zazvonila kratko, oštro, kao signal za početak nečega što niko nije želeo. Stefanović je prišao bliže. Odvojite sve ulaske između 22:00 i 2:00 posljednje 3 noći pre operacije. Kapetan za zapisnik odmah je počeo da razvrstava. Zašto baš taj period? Zato što izdaja voli noć, odgovorio je Stefanović. Ne zbog mraka, nego zato što tada umorni ljudi počnu da veruju potpisu više nego licu. Predsjedavajući je pregledao prve listove. Zatim ih gurnuo ka Stefanoviću. Imate nešto? Stefanović je pogledom klizio preko vremena, potpisa i oznaka pristupa. Nekome bi to izgledalo kao dosadan niz brojeva. Njemu je to bio teren. Samo drugačiji. 22:14. Dežurni radiotehničar. 22:43. Vanredna provera agregata. 23:08. Poručnik zadužen za šifre. 23:51. Kapetan Vasić. Stefanović je zadržao prst na toj liniji. Zašto je bio ovde? Potpukovnik iz obaveštajne službe prišao je bliže. Piše vanredna sinkronizacija kanala. Po čijem nalogu? Potpukovnik je listao dalje. Nema naloga. Pukovnik je odmah podigao glavu. To ne dokazuje ništa. Vasić je imao ovlašćenje za hitne provere. Stefanović je i dalje gledao u isti red. Ne dokazuje, ali postavlja pitanje. Pregledao je dalje. 0012. Isti potpis. 045. Ponovo isti potpis. Jedna noć može da proguta mnogo laži. Ali 3 iste noći, iste rute, isti čovek više nisu ličile na slučajnost.
Koliko puta je radio vanrednu sinkronizaciju prethodnog meseca? Pitao je Stefanović. Potpukovnik je zastao. Nemam odmah taj podatak. Nabavite ga. Dok su drugi listali, Stefanović je otvorio drugi registrator. Kvarovi. Kratki prekidi struje, oscilacije napona, lažni alarm na pomoćnom panelu, zamena osigurača na zapadnom krilu, neprijavljen pad sekundarne veze. Sve sitnice. Ali kada se slože, sitnice postaju staza. Kejo je bio dežurni tehničar one noći kada je pao sekundarni kanal. Upitao je. Jedan mlađi oficir pogledao je belešku. Narednik Ilić. Gde je sada? Na punktu C. Pozovite ga. Pukovnik je uzdahnuo, očigledno iznerviran širenjem kruga provere. Majoru, sada već saslušavamo pola baze. Stefanović je podigao pogled. Ne. Sada prvi put saslušavamo prave ljude. Taj odgovor je presekao svaku dalju primedbu. 15 minuta kasnije, narednik Ilić je stajao u istoj sali, ukočen, zbunjen i vidno preplašen činjenicom da ga saslušava komisija pred kojom inače ljudi odgovaraju samo kada je već kasno. Naredniče, rekao je predsjedavajući, govorit ćete istinu i odgovarat ćete direktno. Razumem. Stefanović mu je prišao bez pretnje, ali i bez topline. On nije umeo da glumi bliskost kada je tražio činjenice. Sećaš li se noći kada je pao sekundarni kanal na zapadnom krilu? Ilić je kratko trepnuo. Da, druže majore. Šta se desilo? Prijavljen je kvar na panelu. Otišao sam da proverim. Osigurač je bio izvučen, ne pregoreo. To je privuklo pažnju sil prostorije. Izvučen, ponovio je predsjedavajući. Da, druže. Kejo ga je izvukao. Nisam video. Stefanović je pažljivo posmatrao njegovo lice. Kada si stigao tamo, da li je neko već bio u hodniku? Ilić je razmišljao nekoliko sekundi. Video sam nekoga kako odlazi niz stepenice. Kejo. Nisam siguran. Nisi siguran ili ne želiš da kažeš? Ilić je spustio pogled. Mislim da je bio kapetan Vasić. U sali se ništa nije pomerilo, ali vazduh je postao teži. Zašto to nisi prijavio? Upitao je predsjedavajući oštrije. Ilić je gutao knedlu. Zato što mi je rekao da je kvar već prijavio i da nastavim prema panelu. Mislio sam da je sve pod kontrolom. Stefanović ga nije puštao. Jesi li primetio još nešto? Narednik je nekoliko trenutaka čutao, a onda kao da je doneo odluku koja ga je bolela. Imao je kofer. To je bilo dovoljno da dvojica oficira pogledaju jedan drugog, kao da se potvrđuje ono čega su se nadali da neće biti. Kakav kofer? Pitao je predsjedavajući. Crni. Mali. Tvrd. Uvek ga je nosio. Stefanović je zatvorio fasciklu. Nije mu više trebala. Predsjedavajući komisije polako je sjeo. Delovao je starije nego pre sat vremena. Imamo li podatak o izlasku Vasića iz baze danas? Stražar pri vratima odmah je doneo list. Izvezao se službenim vozilom u 10:32. Naveo kontrolu skladišta B. Kejo je potvrdio izlazak. Stražar je progutao pljuvačku. Potpis poručnika Denića. Pozovite i njega. Dok je stražar izlazio, pukovnik je konačno progovorio tiše nego inače. Ako je Vasić zaista bio veza, onda je imao kontakte van baze. Ako sada beži, neće ići naslepo. Neće, rekao je Stefanović. Znači, treba blokirati magistralu. Ne. Pukovnik ga je pogledao iznenađeno. Kako ne? Zato što će to očekivati. On zna naš obrazac. Zna Kejo od vas razmišlja u pravim linijama i Kejo voli kontrolne tačke. Pa kuda će? Stefanović je prišao mapi na zidu i markerom povukao luk ka severozapadnom sektoru. Tuda. Predsjedavajući je prišao bliže. Stari servisni put. Kamenolom, pa šumski prolaz, pa napuštena radionica kod rečnog useka. Ako tamo ima zamensko vozilo ili kontakt, izgubit će nam se premraka. Potpukovnik iz obaveštajne službe odmah je klimnuo. To ima smisla. Pukovnik nije bio zadovoljan. Ili nas namerno šalje na pogrešan trag. Možda, rekao je Stefanović mirno. Ali čovjek koji nosi originalne kasete ne ide tamo gdje je brzina važnija od zaklona. Ide tamo gdje ga mreža može pokupiti. Predsjedavajući je doneo odluku. Formirajte tim.
Odmah. Tada je Stefanović podigao ruku. Ne veliki tim. Zašto? Zato što veliki tim pravi buku. A ako s druge strane postoji mreža, oni slušaju našu buku isto kao što su slušali plan. Predsjedavajući ga je merio. Koga predlažete? Kurira. Jednog izviđača. Mene. I nekog iz vašeg čoveka ako insistirate na nadzoru. Predsjedavajući nije ni pogledao ostale. Idete vas trojica. Dovoljno. Pukovnik je ustao. To je neodgovorno. Ako je oružan, ako nije sam. Stefanović ga je presekao pogledom. Da smo odgovorni na način koji vi volite, sada bismo i dalje sedeli nad mapom i raspravljali da li je pristojno sumnjati u pogrešnog čoveka. Niko se nije nasmejao. Ali nekoliko pogleda prvi put nije bilo protiv njega. Poručnik Denić je ušao nekoliko trenutaka kasnije, sav zadihan. Bio je mlad, premlad za tu vrstu ispitivanja. Oči su mu se pomerale prebrzo, kao da već traže izlaz. Vi ste potpisali izlazak kapetana Vasića, upitao je predsjedavajući. Jesam, druže. Na osnovu čega? Rekao je da ide u proveru skladišta B. Jeste li proverili nalog? Denić je zastao. Nisam. Zašto? Zato što to nije bilo neobično. Često je išao sam. Stefanović ga je pažljivo posmatrao. Je li bio nervozan? Poručnik je kratko trepnuo. Ne. Razmisli. Denić je spustio pogled, pa ga opet podigao. Ne nervozan. Prežurio. Da li je nosio kofer? Denić je klimnuo. Da. Je li rekao kada se vraća? Rekao je da je hitno i da ne dižem prašinu ako ga neko bude tražio. To je bilo dovoljno. Više nije bilo potrebe da iko u toj prostoriji glumi da još postoji razumno objašnjenje. Stefanović se okrenuo ka predsjedavajućem. Sad znamo dve stvari. Prvo, krenuo je pre nego što je očekivao da će provera doći do njega. Drugo, računao je da će mu navika drugih otvoriti kapiju. Predsjedavajući je kratko spustio glavu. Krenite. Stefanović je uzeo jaknu sa naslona stolice, ali pre nego što je pošao prema vratima, zastao je. Nešto ga je zadržalo. Pogled mu je skliznuo preko fascikli, preko lica, preko zidne mape sa iscrtanim pravcima koji su pre samo nekoliko dana bili predstavljeni kao siguran put do uspjeha. U tom pogledu nije bilo pobede. Samo tiha gorčina čoveka koji zna da se bitke najčešće gube mnogo pre prvog metka, u sobama kao što je ova. Mladi kapetan sa zapisnikom podigao je glavu. Druže majore. Stefanović se okrenuo. Kad ste znali da plan više ne vredi? Pitanje je izletelo iz njega pre nego što je stigao da ga zadrži. Svi su ga pogledali, ali nikoga nije ukorio. Bilo je to pitanje koje su svi zapravo hteli da postave. Stefanović je dugo čutao. Kad sam video da svi brane papir, a niko ne postavlja pitanje zašto ljudi sa terena zvuče kao da govore iz groba. Kapetan je spustio pogled. A izdajnika? Kad je jedan položaj ostao netaknut, iako je bio laka meta. Znači, tad ste već razumeli. Ne, rekao je Stefanović. Tad sam samo prestao da verujem slučajnostima. To je ostalo da lebdi u vazduhu dok je izlazio. Napolju je dvorište kasarne bilo sivo od vlage. Kiša nije lajla, ali je sve bilo natopljeno onom tihom, upornom vlagom koja ulazi u kosti. Kurir je već stajao pored terenskog vozila i proveravao rezervoar. Izviđač s ožiljkom preko obrve punio je torbu dodatnom municijom, mapama i rezervnom baterijom za radio. Stefanović je prišao bez suvišnih reči. Koliko imamo prednosti? Upitao je kurir. Ako je krenuo pravo, 25 minuta, rekao je Stefanović. Ako je usput skretao do radiocentra ili arhive, manje. Izviđač je ubacio torbu u zadnji dejo vozila. Hoće li pucati? Stefanović je namestio okvir i vratio pištolj u futrolu. Čovek koji iznosi dokaz o izdaji iz baze više ne puca da bi se spasio. Puca da bi kupio vreme onima koji ga čekaju. Kurir ga je pogledao. Znači, mislite da ga čekaju? Ne mislim. Kako? Zato što niko ne gradi bekstvo na navici, osim ako veruje da ga na kraju puta čeka nešto jače od straha. Ušli su u vozilo. Motor je zagrmeo. Kapija se otvorila uz metalni zvuk koji je odjeknuo dvorištem kao opomena. Stražari su se sklonili u stranu. Nekoliko ljudi sa prozora pratilo ih je pogledom,
ali niko ništa nije govorio. Vozilo je izašlo na glavni put, pa odmah skrenulo ka sporednoj traci koja je vodila uz ivicu šume. Kurir je vozio sigurno, bez naglih trzaja. Bio je to čovjek koji je znao da brzina nije isto što i žurba. Izviđač je sedeo pozadi i radio na kratkoj vezi, pokušavajući da uhvati bilo kakav trag o vozilu koje traže. Teren će postati loš za 10 minuta, rekao je. Znam, odgovorio je Stefanović. Zašto onda nije uzeo magistralu? Stefanović je gledao put ispred sebe, ali kao da je zapravo posmatrao Vasićev um. Zato što misli u obrascima ljudi koji love. Zna šta će očekivati. Zna koliko dugo treba da se blokira put, koga će poslati na raskrsnice, kako će izgledati prva potraga. Zna da će svi poverovati da čovjek sa dokazom želi brzinu. A on želi zaklon, rekao je kurir. Da. I kontakt. Nekoliko minuta vozili su u tišini. To nije bila nelagodna tišina. Više ona radna, koncentrisana, u kojoj svaki čovjek u sebi sastavlja delove iste slike. Kiša je počela sitno da udara po šoferšajbni. Brisači su povlačili vlažne lukove preko stakla. Stefanović je izvadio mapu i položio je preko kolena. Ako ide prema kamenolomu, ima 3 mogućnosti posle toga, rekao je. Prva, zamensko vozilo kod radionice. Druga, pešački prelaz preko useka i prelazak na rečnu stazu. Treća, nekoga pokupi pre kamenoloma i ostavi njegovo vozilo kao mamac. Izviđač se nagnuo napred. Koju smatrate najverovatnijom? Zavisi koliko mu veruju. Kejo. Oni koji ga koriste. Kurir ga je kratko pogledao sa strane. A vi mislite da ne veruju mnogo? Stefanović nije odmah odgovorio. Kiša je klizila niz šoferšajbnu, razlivajući svetlost farova u mutne linije. U tom trenutku nije gledao put, gledao je nešto mnogo dalje. Kao da u mislima premotava svaki detalj, svaku rečenicu, svaki pogled koji je delovao beznačajno, a sada više nije. Ne, rekao je tiho. Ne veruju uopšte. Kurir ga je pogledao krajičkom oka. Kako to mislite? Veruju samo sistemu koji su napravili. Ljudi su za njih potrošni. Izviđač je pozadi zategao kaiš na torbi. Znači Vasić im više ne treba. Stefanović je klimnuo. Zato su ga ostavili živog. Da ili umre sam, ili da ga mi pronađemo. Zašto bi im to odgovaralo? Stefanović je sada podigao pogled. Zato što mrtav izdajnik zatvara priču. A živ izdajnik može da je ispriča. U vozilu je nastala tišina. Svi su u tom trenutku razumeli. Ovo nije bila greška. Ovo je bila poruka. Namerno su ostavili Vasića. Namerno su dozvolili da ga pronađu. Namerno su dozvolili da progovori. Žele da znamo, upitao je kurir. Ne, rekao je Stefanović. Žele da mislimo da znamo. Izviđač se namrštio. Koja je razlika? Razlika je u tome što kad veruješ da znaš, prestaješ da tražiš. Te reči su presekle prostor kao hladan vetar. Pozadi, Vasić je pokušao da se pomeri. Disanje mu je bilo sve slabije. Stefanoviću. Ćuti. Koverat, nije, kako misliš? Stefanović se okrenuo. Šta nije? Vasić ga je pogledao očima koje su već počele da gube fokus. Nije lista, dece. Rekao si da jeste. Jesam, jer to sam i ja dobio. Objasni. Vasić je jedva izgovarao reči. To je bio prvi sloj za nas, koji smo unutra. Stefanović je osetio kako mu se stomak steže. Šta je drugi sloj? Vasić se nasmejao slabo, gotovo nečujno. Drugi sloj je za one koji pomisle da su otkrili prvi. Kurir je naglo zakočio. Šta to znači? Ali Vasić više nije odgovorio. Glava mu je pala u stranu. Tišina. Izviđač je pružio ruku, proverio puls i samo klimnuo. Gotov je. U vozilu je ostao samo zvuk kiše. Stefanović je gledao u prazno nekoliko sekundi. Nije bilo bejsa. Nije bilo psovki. Samo ona opasna, duboka tišina čoveka koji zna da je upravo izgubio jedinu direktnu vezu sa istinom. Onda, polako je posegnuo u džep. Izvadio mali komad papira koji je našao u koferu. Broj 17. Rad. Gledao je u njega. I tada prvi put shvatio. Radionica. Promrmljao je izviđač.
Stefanović je odmahnuo glavom. Ne. Kako ne? To nije lokacija. Pa šta je? Stefanović je podigao pogled. Oznaka. Čega? Tišina. A onda rečenica koja je sve promenila. Operacije. Kurir ga je zbunjeno pogledao. Koje operacije? Stefanović je stegao papir u ruci. One u kojoj smo mi. U tom trenutku radio je ponovo zazujao. Isti onaj. Isti kanal. Glas je bio jasan ovog puta. Bez šuma. Bez prekida. Bravo, majore. Sva trojica su se sledila. Stefanović nije ni trepnuo. Kejo si. Kratka pauza. A onda odgovor. Onaj koji je želeo da vidi koliko daleko možeš da ideš, kada pomisliš da si pronašao istinu. Kurir je šapnuo. Profesor. Glas se nasmejao. Ne postoji jedan profesor. Tišina. Postoji samo sistem. Stefanović je stegao radio. Šta hoćeš? Ništa više. Zašto si nas pustio da dođemo dovde? Kratka pauza. A onda, jer sada više ne znaš kome da veruješ. Tišina. Ne meni. Ne njima. Ne čak ni sebi. Signal je nestao. Zauvek. Vozilo je stajalo nasred puta. Kiša je i dalje padala. Ali sada ništa više nije bilo isto. Jer ovo više nije bila priča o izdajniku. Niti o jednoj operaciji. Niti čak o ratu. Ovo je bila priča o nečemu mnogo opasnijem. O sistemu koji te pusti da dođeš do istine. Samo da bi te naterao da posumnjaš u svaku sljedeću. Stefanović je polako spustio radio. Pogledao je mapu. Zatim fascikle. Zatim ljude oko sebe. Ali ovaj put nije video saveznike. Nije video neprijatelje. Video je samo mogućnosti. I shvatio je nešto što ga je progonilo dugo nakon toga. Možda operacija Strela nikada nije bila izgubljena. Možda je bila uspešna. Tačno onako kako je neko želeo. I sada te pitam. Da li je opasniji neprijatelj kojeg vidiš? Ili onaj koji ti dozvoli da misliš da si ga već pronašao? Napiši u komentaru šta ti misliš.